na poslednje stajansko veče, na poslednje književno veče na ovogodišnjem salonu knjiga. Večeras ćemo se vratiti u vreme kada je svet imao brkove. O tom vremenu, o brkatom svetu, o odrastanju i osjećanjima, o svom ocu Zoranu Radmiloviću, o glasinama i o gromoglasnoj tišini, govorit će Ana Radmilović, autor knjige Kad je svet imao brkove. Ana je po genima i po diplomi glumica, po profesiji novinarka, a po neospornom književnom talentu pisac. Anine priče o legendi srpskog pozorišta i srpske kinematografije su lične, ali brzo postaju i naše. Međutim, veličina ove knjige nije u ličnosti jednog od naših najvećih glumaca, već u Aninom daru da ono što je lično prenese nama, bez patetike, na jedan vrlo jednostavan i lep način. Kako je rekao Stjepan Milica, Ana ima toliko talenta da mi se čini kako bi o svom ocu umjela jednako čitljivo i zabavno da piše i da je on bio tek mali poštanski službenik. I zaista dobili smo rukopis koji nije ni biografija, ni autobiografija, ni hronika, ni dnevnik, ni lirski roman, a ipak je sve to u jednom. Ana, dobrodošli. Hvala. Evo da krenemo od toga, kada se javila ideja da napišete knjigu o svom ocu? Pa, možda zvuči neobično, javila se kada sam bila oko godinu i pol dana, pa sad u jednom od trenutaka, jel? Na Kosovu kao izveštač i sad to je težak, teško mesto, težak period, težak posao i onda čovjek možda malo regresira, jel? Pa počne da se vraća u prošlost i tada mi je nekako najviše bio u glavi taj moj otac koji bi mi možda tada bio najpotrebniji sa nekim savjetima, da li sam na pravom putu, šta uopšte radim tu. Tada mi je nekako bio potreban, prvi put sam osjećala da mi nedostaje neko takav, neki takav ozbiljan sagovornik za koga ću znati da je sasvim sigurno na mojoj strani. I onda sam počela puno da razmišljam o njemu i dobila jednu potrebu da napišem knjigu, odnosno da sakupim to nešto svoje, čega se ja sećam, pitanje, sećanja su fikcija kao i sve druge priče, da posebno kad je taj koji se seća, seća se perioda od kada je imao, ne znam, 7 godina, 8, 9, 11, to je, dakle, sećanja su varljiva, ali su u stvari istina, zato što su osjećanje i sad ja sam eto prosto dobila potrebu da to izbacim. Napisala sam je kad sam se vratila sa Kosova, nisam je tamo pisala, ali sam tamo razmišljala o tome. Šta je bilo najteže kad ste sklapali ovu priču? Pošto je prilično kompleksno. Nije mi bilo teško da je, zato što sam znala odmah dokle ću ići u privatnom. Ta knjiga je dosta lična, ali ona nije nekako, ne znam, meni je najveći kompliment kad mi javljaju se ljudi razni sad preko društvenih mreža, Facebooka, na mailove i pišu mi da se prepoznaju neke svoje rođake, očeve, dede, ili recimo kako oni tako pokušavaju da vaspitavaju svoju decu ili šta znam. Dakle, to što je postalo univerzalna i što sam uspela da napravim, da nije onako samo privatna neka moja, koja se ne odnosi ni na koga drugog. Nije mi bilo teško zato što sam znala do koje granice otprilike ću ići. Sad, naravno, dok sam pisala, ja sam se i prisjećala nekih stvari koje su mi skroz bile izvetrile iz pamćenja, nego prosto baveći se tom temom, se sjetim, o Bože, pa bilo ima ta knjiga nije mnogo vesela, tu ima i nekih neprijatnih stvari koje su onako porodične priče koje možda bi ljudi izbjegavali da napišu, ali ja sam se nekako trudila da ne odem, e sad to ne znam, to može sam učitala da proceni da li sam prešla granicu ili nisam, ne, neke to o pristojnosti, jel? Mislim da ona na nekim mestima jesam, ali da se to vratim, ne znam. To sigurno je. Evo, ono što verovatno interesuje publiku, kako je
živeti sa slavnim ocem. Kako ste vi kao dete doživjeli tu slavu, jer on je umro kada ste imali nepunih 12 godina? Vi njega znate samo iz perioda djetinjstva, vaše djetinjstvo. Pa ja tad nisam ni znala da on slavio, ja sam prvo mislila da su svi ljudi poznati i da je to najnormalnija stvar na svetu. Da neko prilazi na ulici i da se sa vama rukuje i tako. Mislila sam da on dosta čak grizan čovjek što mu to smeta. Ja nisam videla nikakav problem u tome, tako da mislim ja sam shvatila da on slavio tek kad sam bila u gimnaziji, a to je već bilo mnogo godina pošto je on umro. I onda mi nije to bilo simpatično, bila sam posesivna, to mi je bilo onako prošlo, znaš što sad ovo liči, svi da citiraju, imitiraju, moji ti neki drugovi recimo iz gimnazije ili ne znam te replike kao ponavljaju, kao da mi uzimaju neko vlasništvo, to ne znam što to liči, kad je to moje, to nije njegov. I onda sam posao nekako uspjela to da savlada. Taj, da, dobro, ajde, nije on sad samo moj, mislim, on je u stvari pripada svima koji ga se sećaju što ću ja sad. Ne mogu ga zabraniti. Ali nisam niko bila oduševljena kada shvatila, pošto mislim da mi ga ta slava oduzima u stvari. Mi je to neki rival, pošto mi shvatila.